Mi smo 26. prošlog meseca imali redovnu skupštinu Okružnog saveza. Moram da kažem da je vrlo uspešna skupština, od 30 delegata bili je prisutno 26, tako da je skupština imala puno moć odlučivanja i donošenja odluka. Usvojili smo izveštaj o radu prošle godine, zatim usvojili smo plan rada za sledeću godinu i što najveće stvar, usvojili smo novi statut Okružnog fudbalskog saveza koji je prilagođen normama i odlukama RIS-a i Fudbalskog saveza Srbije, a koji u normalno zbog novog zakona o sportu prilagođen i tim uslovima. Tako da smo mi to jednoglasno usvojili i mislim da je došlo do velikog pomaka u radu Okružnog fudbalskog saveza, da smo postali prepoznatljivi, a naš najveći uspjeh, moram da kažem, prošle godine mi smo uspeli da od dva delegata koji imamo u RIS-u, da Pirot ima četiri delegata, znači u skupštine RIS-a, znači mi smo sad izjednačeni i sa Nišom, sa Leskovcom i sa svim većim gradovima od nas, sa Kruševcem i imamo četiri delegata koji su i ostali. Kada ste došli na čelo Okružnog fudbalskog saveza, ako se ne varam i pamtim vašu izjavu, rekli ste da ćete se potruditi da se popravi stanje uopšte u klubovima i stanje uopšte u sportu ovde kod nas u Pirotu i na nivou, naravno, okruga. Ima li tu boljitka? Pa ja mislim da ljudi prepoznaju to, da ja ne bih pričao o svom radu, međutim, moram da naglasim, mi smo iz lokalne samouprave po svim klubovima opštinske okružne lige podelili opremu. Pa smo mi, na moje insistiranje, obezbedili sredstva i svim klubovima okružne lige podelili po 10.000, to nikad nije bilo. Znači, utakmice su prave prvenstvene, vidite, sa liga je interesantna, i borba za opstanak i borba za prvo mesto, što dokazuje da ima pomaka u radu. Ja kad sam došao, rekao sam, neka pobedi fudbal. Nama je cilj da imamo što više klubova u lizi i cilj nam je da ostane jedinstvo, da sutra dan Babušnica Dimitra da idu gore prema srpskoj lizi, da dobijemo još jednog zanaša ovde u Pirotu i da fudbal, da mi postanemo jedan centar što zaslužujemo. Pirot je uvijek bio centar fudbala. I sporta uopšte. Apsolutno. I Pirotjanci vole sport, vole fudbal. I nam je cilj da decu dovedemo na stadione da igraju fudbal, a ne da se šetaju ovde po gradu rade ono što ne treba da rade. To je cilj moj i cilj nam je da što više klubova se otvore. Evo sad imali smo prošle godine dva nova kluba, imamo najavu da bit će još jedan, dva klub u opštinskoj lizi, što je stvarno pomak. Sad smo poznatljivi u Srbiji, jer se delegat na Super Ligi. Znači, neko ceni poštuje naš rad ovde. I mislim da ćemo uspeti da se vidi. Pirot mora da bude centar i očekujem da do kraja ovog meseca i bude gost ovde u Pirotu i predsednik Fudbalskog saveza Srbije, gospodin Kokez. Tako nam je obećao.